Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video ljudi. Danas igramo PUBG opet. O, eto, iskoči sa razine. Ne vezi, ljudi igramo PUBG, on igramo solo, igramo TPP sa Nesankok, mislim da sam ušao Erangel. Naravno, ne vezi, inače igramo Erangel TPP. Ne radimo ovog puta nikakav challenge, ali ćemo raditi u buduće. Pišite mi challenge ili izazove kako hoćete. Evo i Kinezi. Pišite mi u komentarima. Oj, oj. Meni se još nije učitelj, evo ga. Gasi. Dobro, evo moj outfit. Dobio sam bandanu. To, idu dole go. Ne. Dobro, nema veze. Ok, da idemo da... Uff. Ja bi iskreno skočio u Primorsk, ali... Uff. Neću. Idemo u gatku. Evo tu. Smanjimo i ovako. Eto ga. Inače ljudi, ako uspijem nekako da namestim facecam u ovom videu, bit će dobro. Promenio sam ime kanala u Ogiša Gamer, ne Ogiša Ribolovac, jer previše smešno zvuči. Ali ono, nema veze. Mislim da je bolje ovako. Meni jeste. Jo, što bi skočio u Gergopol, ali neću. U Gergopol, počinki, jasno. Military base i tako, bootcamp. To pričam za obitelj mape. Se, ono, kad se zezam, samo skačem tamo, bez veze. I zezam je, inače, ovako kad igram, kad pokušam nešto da uradim. Ne, idemo u gatku, bam. Sad su svi na počinki otišli, da. Ok, znači ako vam svi video, lajkujte i subscribeujte se. Idemo. Ovako idete brže. Evo, sinu sam igrao. Bio sam bukvalno dva puta treći i jednom sam bio drugi. Ali nisam htio da vam snimam. Jer nisam ništa ne očekivao. Tako da, jednom sam bio drugi. I to, ne znam da li je bio cheater, nisam siguran. Bukvalno je bio na zgradi. Ja sam njega pucao i pucao i pucao i on je umrao, kako se zove, znači pucao i zašao sam dva šanžera i to su, pa ne znam koliko metaka, dosta su otišli u njega, bar jedno šanžer i po. Ok, našli smo pumparicu, to nije loše, nije dobro, a ne mezi, to vas dva metka, dobro. Za sada smo ok. Ono što ima ovdje, nema ništa. Sad gore na krovu, ja mislim da bi trebalo da ima nešto. Opa, evo ga kalaš, to što sam rekao. Ok, pumparicu bacamo. Bacamo i ovaj mali pištolj i... To je to. Ko hoće nek uzme, nama ne treba. Znate što bi bilo još dobro da nađemo? Neki skull predot ili tako nešto. Uzi i kalaš, dobar duo, ali ja više volim SKS i UMP. Eto, to mi je draže nekako, sam već i bio. Pa nije nešto dobar loot za sada, ali otkud znam. Samo bi bio, nisam. Ovo MP ću da prebacim, zato što najlakše trčim. Opasno je da vest dvojka, bandaži. Odu, da, nikad nema nešto ovde. Sad ćemo da izađemo ovde. Opa! Dobro. Imamo ove male kućice. Ne bi trebalo imati ništa posebno, da. Evo ga, laser neki. Energy drink i to je to. Nešto specijalno. Ovdje isto. Opa, UMP. A neću UMP. Holograf. Stavljam na kalaš. Zato što su UMP-u kod sam nos kupu.
Čekaj da vidimo sada zona tu. Mogli bi da krenemo. Ok. Da crvena zona. Neću dok ovo. Jeste da idemo kroz crvenu zonu, ali ipak bolje je. Da, bolje je ovamo. Čujem se da vidim lika. Ali... Ok, da skinem samo masku, evo ga. Pošto me nervira dok igram, pa eto. Ok. Nije lik, to je monster. Evo je dačija. Ne. Čekaj, pukne bomba, kuda? Idemo u kućinki. Nadam se da ovo... Muzika nije kopirajtovana. Još nekih... Pa je za brdo. Ne znam. Stigli. Parkiranje 10. Samo moramo da budemo jako tihi. Prošnut ću ovdje. Kako je znao da sam ovdje, ja ne znam. Znači kako je znao. Koliko malo što je. Strašno. Opet zona redne. Hvala nije. Malo. I iz vrata ko u grini. Se bandažujemo malo. Sada popijemo jedan energy. Ništa.
Ajajaj, ubi me. Ajk, nema veze. Okej. Ništa ljudi, eto ga, to je to, da ovaj da konci dobar, da like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem. Pozit ću, bozit.